Pričaj. Prvo, zatvorite vrata. Izvolite, sedite. Čekam. Predsjednik suda je odbio vaš zahtjev za moje izuzeće. Svaka mu čast. Nastavit ćemo odmah. Vi možete, ali mi nećemo moći. Zašto? Pošto se ovdje radi o fizičkom iznurivanju samo jedne strane. Zna sud od čega si ti iscrpljen. Mirna! Vi, Šćekiću, sedite. Ako Šćekić sjedne, taj će odmah leći. Neispavan sam, poharan. Držite me 3,5, 4 sata izgladnjelo ga dolje u bifeu. Ne mogu da povežem misli. Jada jedno stoji. Možete li da dovršite iskaz? Ma gdje može, vidi na što liči. Ama da završimo, već jedno molim vas. Sedite. Na tvoju odgovornost. Gde smo stali? Kod glavne stvari... U kakvim ste odnosima sad sa Šćekićem? Kako kad? Šta vam to znači? Pa nekad ovako, nekad onako. A sud vas ne pita za poze i stilove. Mirna tamo. Jeste li vi s njim u intimnim odnosima ili ne? Ponekad. Mislim, ponekad on viče na mene, ponekad ja na njega kad me iznervira. Pa zar su za vas to intimni odnosi? Ne razume ona vas. Vi morate nju direktno da pitate. Ona je završila kurs ikebane. Šta si ti tom čoveku? Ljubavnica, metresa, vanbračna žena? Ja? Pa, sudu odgovorite. Pa to je smešno. Šta je smešno? Ovaj čovjek da bude moj ljubavnik, to je stvarno smešno. Šta je tu smiješno, Zagorka? Smešno jeste, evo i meni je smešno, ali pitam da li je istinito. Kako da ne? Ovo je čovjek starac, može deda da mi bude. Tiđe? Dobro, otac. Vidite kako izgleda ona, kako izgledam ja. Kako ja to izgledam? Sedite! Samo da ovo išćeram srećeti. 100 dinara. Oj. Tako. Znači, nije vam ljubavnik. Pre bi skočila u Savu. Skoči, odmah Pa skoči. ne. 200. Aman, čoveče. Neispavana je sudio, ne zna što priča. Ja vama možda ne izgledam tako, ali ja držim do sebe i ne može baš svako da mi bude ljubavnik. A što to drobiš, jadna? Vi ste za mene praktično pacijent. Ja sam njemu sudio bolničarka. Dobročinitelj, sunce moje, ja sam tebe našao na ulici gladnu i žednu. Ja sam njoj za sponzor. Ovo je pozorište. Kakvo sad pozorište? Ono pravo, kovojagi se svađaju. Je li to ovde? To je ta! Koja ta? Ja sam Lara Simonović, svedok protiv ovog ovde Šćepana Šćekića. Evo i mogu poziva. Tražim i njeno izuzeće. Dosta, Šćekiću! Ja se izvinjavam, možda sam malo zakasnila. Mnogo, gospodice. Mnogo ste zakasnili. Ali čekala sam novinare. Ovo je brakorazvodna parnica, javnost je isključena. Kakvi novinari? Molim vas, više tu nema šta da se krije. Ma sve je isto kao. Sve sam iznala u javnost. I što, jeste i što nije? Izađite napolje. Ko? Svi. Odmah i sačekajte u hodniku ili da zovemo obezbeđenje.